Poštovani prijatelji lika i dela Nikole Tesle, on jeste bio jedan, jedini, veliki, ali mi smo svi Teslijanci zato što smo deo njegovog naroda i zato što je upravo on izabrao da bude deo Srba i Srbije. Da i ovo Srbija, sada će nam reći jedan mladost na jednom značajnom mestu u Beogradu na Elektrotehničkom fakultetu, možda će nas sve motivisati da je ipak Tesla ostavio ne samo mnogo patenata iza sebe, već i mnogo nas Teslijanaca koji sve ono što zamislimo možemo da ostvarimo. Sa nama danas Aleksandar Milić. Aleksandre, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u laboratoriju za električna vozila i dizajn i testiranje električnih mašina na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Vi ste asistent na ovako, da kažem, značajnom velikom univerzitetu i imamo priliku da budemo barem na kratko deo ove laboratorije. Recite nam šta je zapravo najznačajnije na ovom mestu gde se danas nalazimo? Pa, najznačajnija je ta energija koju ovde mi imamo u ovoj laboratoriji gde mi zapravo stvaramo neka dela, gde zaista nešto radimo praktično sa studentima svih nivoa studija, osnovnih, master i doktorskih studija i gde nudimo, gde negujemo tu neku istoriju koju smo ranije imali i pokušavamo da ju napredimo kako bismo bili dostojni naših predaka. Svi vi osjećate kao naučnik? Kao naučnik? Da. To je malo variabilan pojam, ne znam šta bih rekao, osjećam se kao osoba koja pokušava da doprinese nešto. A sad da li sam naučnik, vreme će pokazati. Je li zaista sve energija? Pa ne znam šta bih vam rekao. Mi inženjeri imamo ipak onako tu potrebu da gledamo sve jedan kroz jedan i da sve bude na neki način dokazano, a ono što znam da u energetici, posebno danas u modernoj energetici, energija je sve bitnija i ta neka tranzicija koju imamo, sve je bitno da razmišljamo o energiji kao pojmu i o nuklearnoj energiji, energiji vetra, sunca, vodi i tako dalje, tako da mi ipak i studentima koji ovde rade s nama se trudimo da sve više razmišljamo i obnovljivim izvorima energije i to su neki razlozi zašto se bavimo današnjim projektima u ovoj laboratoriji. Tačno, vi ne možete da objasnite, ali možete da nam pokažete. Šta bi nam vi danas pokazali kao nešto što bi zaista bilo interesantno, eto svima nama koji smo, rekli smo, i zaista deo svega ovoga, šta će da ostane? Šta vi ovde radite? Šta je ovo, na primer? Pa za početak bih vam pokazao neke ove osnovne eksperimentalne postavke koje su demonstrativnog tipa i sa kojima radimo sa studentima pre najnižih godina, znači kada oni dođu prva, druga godina fakulteta, čisto da bi ih vizualno upoznali sa nekim konceptima i ovde pre svega imamo Teslin transformator, koncept magnetske levitacije i Teslino jaje. Ovo je nešto što oni rade na nekim osnovnim nivoima studija, pre svega kada tek dođu na energetiku druga godina. Nakon toga kada nauče neke osnovne koncepte, onda ulazimo u neke ozbiljnije predmete gde se više bavimo razvojem i gde koristimo neke osnovne fizičke postulate u cilju razvoja nekih novih savremenih rešenja. Evo, taj Teslin transformator, možete da nam pokažete i dočarate zapravo vašim jezikom, a nama možda približite na neki način šta je on, čemu to služi i šta je to što je zapravo ostalo posle tako velikog čoveka? Pa Teslin transformator radi na principu rezonantne pojave. To pre svega znači da mi taj neki osnovni mrežni napon koji je 220 V i 50 Hz ispravljamo. To je sad se nalazi tu neka postavka, nećemo ulaziti u detalje, ali u svakom slučaju između ova dva kontakta se javlja jako električno polje gde dolazi do električnog proboja. Naravno, ovde sad polje, zato što i studenti rade sa ovim jako malo, tako da ovaj proboj nije toliko veliki, ali mi u okviru fakulteta imamo i laboratorije za tehniku visokog napona, gde testiramo, koje je pri našoj bratskoj katedri za elektroenergetske sisteme, gde oni rade i udarne transformatore, imaju različite pojave, gde studenti imaju prilike da ovakve transformatije kasnije na višim godinama rade sa njima i uče o njima. Evo kako on radi, znači samo kada provedemo napon, mi ovde možemo da vidimo taj otvoreni proboj. I ovde možemo da vidimo koncept večitog prenosa energije. Da ako približimo doće do prenosa i da vidimo da zapravo se skače na njega i dolazi do prenosa. Ovo je bio jedan prvi koncept. Drugi koncept je princip magnetske levitacije koji je sve više popularan u modernoj železnici, gde mi zapravo na jedan bežični način i sve više kod električnih vozila kad imamo wireless chargere koji su sada sve više zastupljeni u industriji. To je osnova zapravo
toga što se Prenos koristi? energije bez kontaktnih puta. Znači, ovde kad dovedemo napon, možemo da vidimo kako su uspostavljene električno polje koje zapravo drži ovaj aluminijum u vazduhu. Čemu uspostavljeno polje gde se javljaju određene struje, se indukuju u ovom elementu i dolazi do levitacije. Ako pokušamo da ga spustimo, dolazi do jačeg polja. Zašto? Zato što je zazor, odnosno prostor između ova dva elementa se smanjuje. Ovo je neki slični koncept koji se javlja u tradicionalnim mašinama gde imamo prenos energije. Naravno, ako okrenemo ovo, on neće levitirati. Sad, jedna od mana ovih rešenja je to što se javljaju jako velike struje, zato su ova dva kalema, prigušnice velike i dolazi do pojave grejanja ovde, gde se ovi elementi zagrevaju, tako da u ovom konceptu uglavnom su problemi zagrevanja i u železnici i u osadi. Treći koncept koji vidimo je ovde Teslino jaje koje je svima poznato. Nije u monofaznoj realizaciji kao što je to bilo primarno namenjeno kada se prvi put pokazalo, ovde imamo u trofaznoj varijanti koja ide takođe sa mreže i gde imamo mogućnost da testiramo ovo jaje sa pravim redosledom faze i sa ukrštenim redosledom faze. Zašto? Zato što redosled faza diktira smer rotacije jajeta. I onda možemo tako na jedan jednostavan način da ovaj koncept preslikamo studentima kad su na osnovnim studijama i na način na koji funkcioniše asinhrona mašina, pa i Tesla izuma, ali i sada neke modernije verzije mašina, kada mi zapravo ukrštenje faza diktiramo smer rotacije. Iz tog razloga, to je početna sila da se nikako deluje, kada dovedemo električno polje, da imamo raspodelu namotaja kao što je slično statorskom namotaju, dolazi do formiranja obratnog polja i do rotacije jajeta, koje sada rotira u ovom smeru, znači u smeru suprotnom kazaljke na satu. Suprotno, taj princip onda kako je primenljiv? Eto sada, kako možemo da približimo to nama koji ne znamo? Smer rotacije. Znači ovaj koncept se koristi u svim modernim industrijama, svim modernim elektromotornim pogonima, počeći od proizvodnje papira, bilo kakva industrija koja zahteva neku traku da se nešto pomera, pa onda menjamo smer rotacije i samim tim preko mehanike reduktora i celog sistema za prenos energije mehaničke mi dolazi do promena rotacije. Kada bismo sada promenili redosled faze, on će najprije usporiti, dok se ne uspori potpuno, i sad će krenuti da rotira u suprotnom smeru, kao što vidimo. Sad se zaleteo, ćemo ga pustiti. Ovo je neki bio tanko tradicionalan pristup, sada sa razvojem poluprovodničke tehnologije i energetske elektronike koja je sve više zastupljena u svetu. Ovo se realizuje preko poluprovodničkih tehnologija prekidača, tranzistora, gde imamo invertorske jedinice koje zapravo upravljaju mašinom na jedan lagodniji način, gde imamo mnogo veću kontrolu nad našim pogonom i koje nam omogućava mnogo bolje performanse sistema. Ovo su neke bile tri osnovne postavke koje smo mogli da vidimo za početak i koje se dominantno rade na početku. Prvo, onako, kada studenti dođu kod nas u laboratoriju, ono sa čime se oni prvi put susreću, da vide nešto kako to zapravo radi fizički. Da, to je ono prvo, možda i rekli ste što je eventualno poznato našim gledaocima i što nam je ostavio Tesla. Problem ovog principa ste pomenuli. Sada sa ove distance, eto, kada se setite sebe, kada ste prvi put ugledali ovo, koji su još, na primer, problemi ili nešto na čemu ste radili vi i vaši studenti što se tiče ovih principa? Evo, ova tri principa što ste predstavili. Dokle smo sada stigli? Pa sada smo stigli to da se, na primjer, taj koncept, na primjer, u slučaju Teslinog transformator, taj neki koncept rezonantnih pojava je sad sve više primenjiv u modernoj elektroenergetici. Mi smo imali određene komercijalne projekte koje se isto tako tiču rezonantnih pojava, pre svega u filtrima za termoelektrane, što je problem današnjice sa dekarbonizacijom. Takođe, sada studenti 3. i 4. godine na projektima koji rade pri našoj laboratoriji koriste iste te koncepte za potrebe razvoja solarne elektrane ili solarnog invertora. Tako da, kada jednom ovo vide, onda to posle mogu da primene na neke različite aplikacije u zavisnosti šta su potrebe i šta su zahtevi tržišta. Koncept jajeta se kasnije uči, Teslinog jajeta se kasnije uči kroz mnogobrojne predmete na našim osnovnim master studijama gde se pre svega izučavaju električne mašine i to u motornom i generatorskom režimu rada.
Pomenuli ste solarnu elektranu. Da li je to nešto, eto, rekli ste na čemu radite i što bi nam možda olakšalo život? Šta je to? Pa, solarna elektrana, mi trenutno razvijamo, znači pre svega smo fokusirani ne na razviju panela, nego na sve što ide između panela i mreže. U principu mi pravimo tu invertorsku jedinicu na kojoj mi povezujemo s jedne strane panel, sa druge strane elektroenergetski sistem i što je sve više zastupljeno u današnjem svetu i tako dalje. Prema nekim studijama procene su da će potrošnja električne energije da poraste i preko 20-30% u narednih 30 godina, pre svega zbog sve šire primjene električnih vozila, tako da mi smo u obavezi kao elektroinženjeri da nađemo neki način da proizvedemo dodatne količine električne energije, ali takođe energiju koju trenutno koristimo, da je koristimo na neki efikasniji način. Tako da ono što mi ovde radimo u laboratoriji je zapravo razvoj energetski efikasnih rešenja, pre svega hardverskih i softverskih, za potrebe modernih aplikacija kao što su obnovljivi izvori energije, električna vozila i tako dalje. Postoji neka trenutna inovacija na kojoj radite, a koju mi ne znamo, koja bi zapravo i doprinela tome da se energija lakše i jeftinije koristi. A Tesla nam je ostavio sve to, da kažemo, za džabe, a danas ratujemo zbog toga. Šta vi mislite, eto, kao mladi inovatori, da li postoji neka inovacija koja će zaista možda sprečiti zloupotrebu svih ovih principa? Pa ono što mi na čemu trenutno radimo u laboratoriji sa studentima jesu projekti koji se tiču pre svega obnovljivih izvora i električnih vozila, kao što sam ranije spomenuo. Pokušamo da iskoristimo to neko znanje koje nam je ostavljeno generacijama iza nas, da napravimo neka bolja rešenja. Trenutno, ta neka dva najveće onako projekta koje radimo sa studentima je razvoj električnog bicikla, koji ćemo kasnije imati prilike i da vidimo, a druga stvar je razvoj tog solarnog invertora o čemu je već bilo reč. Naša ta neka dostignuća mi branimo i predstavljamo na različitim svetskim takmičenjima, na naučnim konferencijama i na taj način držimo to znanje ipak u nekim našim okvirima. Poštovani Aleksandre, evo nas ovde ispred električnog bicikla. Šta je to zapravo? Kakav je to projekat? Pa, ja ne bih rekao da je to projekat, već da su bitni ljudi koji su ga razvijali. Ono što posebno ističe našu laboratoriju, to je jedan tim studenta koji u ovoj laboratoriji boravi već nekoliko godina i on se zove H-Bridges. I nas je trenutno 30-40 i aktivno svake godine radimo na razvoju nekih novih rešenja i ta rešenja koje razvijemo u tih godinu dana prezentujemo na najvećem svetskom univerzitetskom takmičenju u oblasti energetske efikasnosti koje se zove International Future Energy Challenge. Mi na tom takmičenju kontinualno učestvujemo već, ovo je sada 5. godina, i ono što smo razvijali do sada, to je bilo brzi bidirekcioni punjač za baterije, s kojim smo uzeli u Pekingu u finalu 2018. 4. mesto. Ono što vidimo ispred nas je pogon za električni bicikl, gde smo u Madisonu u Sjedinim Američkim Državama 2019. pobedili, uzeli 1. mesto. Prošle godine smo razvijali sistem za napajanje nanosatelita, gde smo u Danskoj uzeli 2. mesto, a ove godine, ono što ćemo malo kasnije vidjeti, razvijamo solarni invertor, gde nam je finale, nadamo se, u Tennesseeu u Sjedinim Američkim Državama sledeće godine u julu mesecu. Bože zdravlje, prva faza nam je sad u oktobru, zatim ide polufinale koji će se održati u Houstonu i to je neka onako sveobuhvatna aktivnost koja traje nekih godinu dana. U tom periodu kod nas ima jako veliki broj studenta koji rade na razvoju jednog ovakvog rešenja i oni na kraju svoje rešenja predstavljaju pred stručnim žirijem koji obuhvataju profesori iz akademije, ali tako i vrsni stručnjaci iz industrije. Ispred nas je trenutno pogon za električni bicikl koji smo, kako sam rekao, razvili 2019. godine i tada je polufinale bilo u Los Angelesu, finale u Madisonu. Ono što je bio naš glavni zadatak jeste da razvijemo kompletnu elektroniku između baterije i elektromotora i kontrolni algoritam koji mi s tim upravlja. Tako da ovde što možemo da vidimo jeste jedan brushless DC motor u koji je ugrađen mehanički reduktor sa prenosnim odnosom 1:6. Mi smo razvijali kompletnu elektroniku od baterije do mašine sa kontrolom baterije. Baterija je litijum polimer i tu smo imali dva dizajna, jedan se bazirao na dizajnu silicijuma, drugi na galijum nitrita, što je jedna jako atraktivna tehnologija danas u poluprovodničkoj industriji, nešto što će vremenom biti sveobuhvatno primenjeno. A ono što bih posebno istakao jeste brzina koju smo ostvarili i odziv te brzine, znači mi smo uspeli da postavimo brzinu od 50 km na čas, što zakonom nije dozvoljeno u Evropskoj uniji, a druga stvar je efikasnost pretvaračke grupe koja je iznosila preko 99%. To je nešto što nas je izdvojilo i sama kompaktnost rešenja, što nas je izdvojilo da te godine uzmemo 1. mesto na svetu.
Ono što bih volao da napomenem, da su ti ljudi sada, svi koji su završili jako naše lepe pozicije i da nas lepo posle u svojim oblastima i svi su ostali u svojoj struci i svi rade u Srbiji. To je važno da svi rade u Srbiji, vi kao deo Teslinog naroda. Možete još jednom da nam onako za narod pojasnite zašto Srbi, zašto Teslin narod i zašto prvo mesto zbog električnog bicikla? Zato što smo jako, jako uporni. Zato što, bez obzira, mi na tom svetskom takmičenju učestvuju najveći svetski univerziteti, kao što su Virginia Tech, Boulder, Madrid, Milano i svi oni iz Italije, Nemačke, Francuske, Sjemeničkih država, Japana i tako dalje. Finansijski gledano mi nemamo tu mnogo šanse, ali smo ipak uspeli da na tu neku našu želju, na timski duh i istrajnost napravimo ovako neko rešenje i da sa tim univerzitetima iz godine u godinu, kao što sam rekao i po rezultatima, uvek smo na top najboljih 5 na svetu, gde u prvoj fazi učestvuju preko 40 univerziteta, uspemo da nađemo ta sredstva da prvo otputujemo na takmičenje, onda i da razvijemo samo ovo rešenje i da na kraju zaslužimo poštovanje kad smo na tom takmičenju i da oni svi znaju i ko je Beograd i šta mi ovde zapravo radimo. Ove godine H-Bridges tim studenta o kojem smo ranije pričali, radi na razvoju solarnog invertora za potrebe istog takmičenja International Future Energy Challenge. Naš zadatak ove godine je da pre svega razvijemo potpuno naš hardverski dizajn, znači ne kupujemo ništa od elemenata, nego bukvalno pravimo naš proizvod. Prvi jeste korak odraditi hardverski dizajn i napraviti jednu ovako štampanu ploču ili PCB, Printed Board Circuit. Nešto što liči na matičnu, samo je ovde razlika što po ovoj ploči idu jako velike struje, koje idu u ovom slučaju i do 80 ampera. Druga stvar je zalemiti sve komponente, koje takođe sami dizajniramo, istestirati prvo hardverski deo, na kraju softverski deo, a postoji takođe jedan deo tima koji se bavi prikupljanjem sredstava. Sredstva su nam potrebna za razvoj samog ovog prototipa, pa i narednog prototipa za polufinale, a polufinale ove godine je u Houstonu, Teksasu, tačnije u martu sledeće godine, gde onda putujemo na tu konferenciju koja se održava i prezentujemo naše rešenje, naše rezultate u tom trenutku. Ovde se trenutno nalazimo u te zoni gde vršimo lemljenje svih elementa, testiranje po sektorima na samoj ploči i nadamo se da ćemo u narednih godinu dana ostvariti minimum rezultat koji smo ostvarivali prošle godine, a to je da uvek obezbedimo plasman u top 4 ekipe na svetu. Dakle, ovo je dizajn štampane ploče koji trenutno testiramo. Ovo je ploča bez elemenata, na stolu možemo kasnije videti i ploču gde smo lemili deo po deo elementa gde smo testirali. U principu, kao što sam rekao, pošto je solarni invertor, ovde u dnu se nalaze konektori za solarne panele koji se trenutno nalaze na krovu Elektrotehničkog fakulteta. Ovde kačemo panele, zatim imamo deo ploče koji se tiče podizanja napona i gde se nalazi transformator koji nam pruža galvansku izolaciju, a zatim se nalazi trofazni invertor sa LCL filtrom i priključcima na mrežu. U principu mi imamo sve ovde na jednoj ploči što se tiče od panela do elektroenergetskog sistema u jednoj kompaktnoj varijanti, a dodatno, kao što se može vidjeti na ovoj test ploči, celu procesorsku jedinicu smo postavili na zaseban control card iz razloga bezbednosti i pouzdanosti sistema. Dakle, u ovoj laboratoriji možemo sada vidjeti jednu staru verziju ispravljača, odnosno uređaja koji neizmenične talasne oblike struje i napona ispravlja i daje jednosmerne talasne oblike, odnosno AC to DC pretvarač, nešto što su danas zamenili tradicionalni novi konvertori bazirani na poluprovodničkoj tehnologiji. Ono što je posebno impresivno što, iako star ovaj neverovatni ispravljač i dalje radi, dalje ga koristimo za potrebe držanja i osnovnih laboratorijskih vežba, ali kasnije ka istraživačkom radu i ovo je nešto što je lepo da studenti vide, nešto kako je to ranije izgledalo i nešto kako se to osnovne principe će lakše razumeti kada su ispravljači ovako veliki i kada vide kako to zaista u stvarnosti izgleda. Danas su to integrisana kola, gde je dosta kompaktnije, gde se ne može vizualno videti neke stvari koje su ranije bile moguće onako i prihvatljive da se vide kada su studenti u početnim koracima svoga razvoja. Sa druge strane imamo još jedan takav ispravljač koji je u verziji dve mašine koje su spojene. Sa leve strane imamo asinkronu mašinu koja radi u generatorskom režimu ili motornom režimu, u zavisnosti od potrošnje na fakultetu, a sa druge strane je to jednosmerna mašina. U principu, u okviru iste mašine mi imamo dve mašine koje su spojene. Ovo je takođe bila jedna varijanta koja se ranije koristila, kada nije postala poluprovodnička tehnologija razvijena na tom nivou, da jednosmerne veličine ispravimo
invertujemo u naizmenične ili obratno da naizmenične ispravimo u jednosmerne. Ono što je posebno bitno je da ova mašina i dalje radi, da i dalje upotrebi i da dominantni jednosmerni razvod na elektrotehničkom fakultetu daje ova mašina i da je njena snaga 26 kW, proizvođač je Siemens i ona ima trenutno po nekoj našoj slobodnoj proceni da je stara između 60 i 70 godina. Ona i dalje funkcionalna i jako pouzdano radi, ono što je jedino potrebno jeste da je povremeno menjamo četkice. Dragi prijatelji, nalazimo se na Elektrotehničkom fakultetu, laboratoriji za visoki napon. Ovde nas je dočekao docent Mileta Žarković i on će nam zapravo reći gde smo i čemu služi sve ovo i zašto na vratima piše opasno po život. Evo, dobar dan svima. Dobrodošli u laboratoriju za visoki napon na Elektrotehničkom fakultetu na Univerzitetu u Beogradu. Nalazite se u laboratoriji za visoki napon. Ujedno ovo je jedna jedinstvena laboratorija u kojoj se mogu vršiti ispitivanja visokonaponske opreme. Laboratorija je opremljena Teslinim transformatorom do 300 kV i frekvencije do 3 MHz. U laboratoriji možete vidjeti udarni strujni generator koji proizvodi strujne talase do 50 kA, pri čemu je vreme čela i vreme začelja moguće podesiti. Inače, to je udarni strujni generator koji je domaće proizvodnje, koji je formiran u našoj laboratoriji. Takođe možete vidjeti i udarni naponski generator koji je formiran u okviru jednog projekta koji je podržan od Ministarstva prosvete. To je udarni naponski generator do 300 kV, vremena čela 1,2 mikrosekunde, a vremena začelja 50 mikrosekundi. Takođe, naša laboratorija posjeduje jedan prenosivi udarni naponski generator visine napona do 15 kV i takođe podesivog vremena čela i vremena začelja. Sva ova oprema služi za ispitivanje visokonaponske opreme i jedna je od retkih na Balkanu.